Evo nas ponovo u studiju. Njega smo ostavili za sam kraj. S obzirom da u ponedeljak očekujemo njegovu novu pesmu, novi spot, a čućemo i malo ovde danas u studiju uz pomoć jedne lepe gitare. U pitanju je Filip Mitrović. Ne znam zašto... Kako te je pogledala? Ne znam zašto te tako te bije. Dobar dan, dobar došao. U belom, mladoženja. Na belom. Na daleko bilo. Kako ste? Ja se zbunila. Što mi pesa? A ti lepa gitarka. Bože, Bojana, samo si 20 godina stariji od mene. Zašto mi pesiraš? Kako ste vas dvojica, mislim? A ti lepa gitaro. Kako si ti? Da. Dobar dan, dobrodošli, ja sam rekla jedno. Jako smo neozbiljni, ali stvarno. Nema veze, ovo je Grand Magazin, ovo je lepo, veselo. Ovo je totalna neozbiljnost kada vodi Igor Karadarević. Ova emisija je više nego ozbiljna, ali kad vode drugi voditelji. Da. To je razlika u današnji dan, smo pretvorili u neozbiljnost. Filipe, u ponedeljak očekuje nas premijera tvog spota. Dramatično. Da podižemo malo tenziju, da. I, je li gotov spot? Da, očekuje vas. Očekuje vas. Očekuje vas, samo nas. Nov spot i nova pesma, Ludo srce se zove pesma, koju je radio gospodin Đorđe Rakić, moj klavijaturista iz benda. To je njegova prva pesmica, njegova prva beba. Beba! Da, prva beba. Ja vam veliki pozdrav za Đoleta Rakića. Aranžman je radio Bojan Vasić, a video produkciju spota je radio Ivo Nikolić, kao i fotografije koje ćemo videti. Valjda. Znači ti, Boga mi, imaš već tim oko sebe onako dobar odabran, jel da? Da, iskreno, jako mi je drago zbog toga jer sam imao problem da pronađem i sebe i svoj konkretan muzički žanr, kao i saradnike. Žanr? Žanr. Ali sada sve super, šta moj? A ima on te napade. Ja više i ne obraćam pažnju, iskreno ti kažem. To mi je posledica od mobiga koji mi je ona ovdje. Jeste. Ovdje je gitara završi. Ovdje je gitara. I uskoro ćemo, možemo odmah u stvari, da čujemo deo pesme. Čućemo premijerno, to sam obećao dok traje montaža spota i dok sve bude gotovo. Da najavimo taj spot sa ovom. Da najavimo pesmu i spot, ja sam rešio da danas... Znači sad premijerno zapravo ćeš otpevati refren te pesme, jel? Tako je. Ludo srce uz pomoć tvog drugara. Strofu i refren koji će... A spot izlazi... U ponedljak. U ponedljak zajedno sa spotom, pa se mi družimo opet ako me budete pozvali. Naravno, uvek, uvek. Ako ne, onda ništa, privaću vas po Facebooku. Ko što inače znaš, vidjela sam. Ništa ćemo, čujemo. Ajde, premijera. Filip Mitrović. Ova noć je duga, noćas plačem zbog tebe, jer ja nemam kuda od tuge da se okrenem. Možda je sve ovo san, možda nisi otišla, da li ćeš se vratiti, sreća ludom srcu postati. Ludo srce stalo je, ludo kuca za tebe, samo noćas to me voli, samo noćas ti me voli, jer znaš ti da kada pukne, pukne na pola, ti ne budi ga iz sna kao nekada. Hvala puno. Sva sam se naježila, baš je emotivna pesma. Pa to mi je prva balada do sad u karijeri i iskreno jako sam se trudio... Fotke. Trudio sam se da to ispadne stvarno kako treba jer mi je to prva balada u karijeri i mislim da je ovo stvarno pun pogodak. Ove fotografije su... Da, te fotografije smo snimali, te fotografije smo radili nedelju dana pre snimanja spota i to su najemne fotografije za single Ludo srce. Mislim, znam da si lud, ali da li si ovoliko lud? Da, sat i po vremena sam stavio u vodi, otpali su mi bubrezi, ali je na kraju ispalo stvarno odlično. To su nove fotografije, ovo su već studijske fotografije. Ovdje su već neke umetničke, Filip pokazuje mišiće, izvini za biceps, triceps i ostalo. Pa izvini, stvarno sam... Kad je zgodan čovek, pusti ga. Ne diram ga ja, ne držim ga ja. Da. Dobra ti je košulja. Ovdje se malo Michael Jackson. Čekaj, ove fotografije su urađene da bi promovisao upravo tu pesmu i ovaj spot. Da, ovo je Lorena Orlić, moja drugarica manekenka, koja je glavna ženska uloga u spotu. Kako je priča u spotu? Ovo je gospodin Nenad Pajić, voditelj i model koji je glavna muška uloga u spotu. Ja sam samo narator, ja sam totalno nebitan u celoj priči. A kakva je priča? Prava ljubavna, prepostavljam? Jeste, prava ljubavna, ali malo smo otišli u... ne mogu kažem krajnost, ali malo smo otišli u neku drugu, malo nekomercijalnu priču, pošto sam ja u ovom spotu duh
koji priča priču. A zato si u belom ovde. Tako je. Tako je. Scenografiju ovaj smo radili. Scenografiju sam radio, u stvari ja učestvovao sam u tome, pošto se inače bavim i radim kao i dekorator. Dekorator, treba, na televiziji ovde, inače samo da znam. Pa dobro, i to je lepo i to ne može svako, da. Pa dobro, jeste. Ja imam taj običaj da pomažem ljudima koji iznajme neki stan u sređivanju i to ja onda radim. Kad vam nešto treba, vi me pozovite, tako je. Mm-hmm. Radim interijer, tako da možete me pozoviti slobodno. Da, pa vidi se da si esteta po prirodi, da prosto voliš lepe stvari, je li tako? Da, lepe voditeljke. Lepe voditeljke gleda u Igora. Koje ima lepe, gde si vidio tu lepu voditeljku u ovom studiju? Majke ti. Tebe je video. Ti voliš ovo voditeljku. Ja ti sa ovom mojom kosom izgledam kao lepa voditeljka. Da. Ova ovde... Malo proćela do duše, ali... Da ti kažem, stres je čudo. Stres je čudo. Htio sam te pitati, a vezano je za promociju novog spota. Hoćeš li nešto raditi za nas medije, tipa praviti možda neku... Hoću sigurno praviti promociju za medije. Prošli put kad sam izbacio spot i pesmu Beli grad, ta promocija se stvarno pokazala kao najbolji vid marketinga za spot i pesmu. Hoću, praviću, pozvaću vas, ali mislim da to neće biti sigurno naredne dve nedelje. S prostog razloga što sam ja već krenuo da radim na nekim drugim projektima i ovih dana imamo te dogovore. Ja ćeš nam otkriti o kojim projektima reći. Do kraja godine ću izbaciti sigurno još dva singla. Još jednu baladu, još jednu brzu pesmu, ali o tom potom. Da. More, reality je i dalje. Jesi li opet za ili da nećemo spominjati konkretno neki ili ne, šta je onako tvoja poruka? To ti nagovestava da ne praviš reklamu u drugim telefonima. Ne, što se tiče realitija, pitaš me da li bih želeo da uđem, ako mi dobiju ponudu. Kakav je uopšte tvoj generalni utisak? Da li je to bilo dobro za tebe? Pa iskreno, ja sam posle ovog svog realitija u kom sam bio, svi znaju koji je, prestravljen. Tako da mislim da teško. Ti sad imaš fobiju sad od realitija. Pa da, zato što nisam bio dovoljno, ajde da kažem, pripremljen i zreo, da nisam baš znao unapred šta me čeka, jer ja taj reality sam, kad izašao taj prvi, drugi reality, ja sam bio klinac u srednjoj školi, nekad tako ukačim nešto i nisam uopšte znao koliko je to ozbiljna psihološka igra. Iskreno pitanje da li bih ušao. Možda bih ušao u neki reality koji se ne bazira samo na svađama i na međuljudskim odnosima, nego gde se nešto konkretno radi, ali pošto takvih nema, za sad sigurno ne. Pa znaš šta, takav reality ne bi ni bio interesant, iskreno. Pa znači ne. Znači, odgovor ljudi vole, znaš ko se svađa. Te za Survivor, to je odlična stvar. Pa jeste, ali problem taj što ja ne plivam. Tako da Survivor teško. Ja mislim da bi moj Survivor počeo tako što bih ja skočio s brodu, davio se i to je kraj. A zašto ne plivaš, Filipe? Pa eto, ne plivam. Pa evo vreme da naučiš. Pa hoćeš ti da mi daješ časove plivanja? Pa ja ne, Filipe. Ja odih iz ove emisije, vidim da je ovo postalo više. Pa Filipe, zašto baš ja? Ti si me pitala, ostio sam da se nudiš. Tako je, Pićo. Tako je. Dobro, pa dobro. Sada, gledaj, ide leto, a ti poznat po negde nekim javašucima koje praviš leti. Je li istina? Kako si rekao, ja se izvinjam. Pa da, ja nastupam tako po šatorima. Javašuci. Kažu da imaš još mini. Da, pa da. Gospode Bože, ne oduzim ništa. Nastupam, ako si to mislio da me pitaš. Nastupam, subotom sam u letnjoj bašti kafane Druga kuća ga učusi. Dobro. Tamo sam radio celu zimsku sezonu koju smo zatvorili prošle nedelje. Ove nedelje pravimo pauzu pa nastavljamo. Petkom su mi gostovanje, četvrtkom sam u jednom beogradskom klubu, tu koji se zove Jazbina. Sredom isto krećem sad da radim neke svirke. Tako da imam 4 dana nedeljni, to mi je sasvim dovoljno da se ne... Da li si Grand Produkciju i Grand Narodnu televiziju prepoznao kao pravu medijsku kuću za eksponiranje pevača, s obzirom da si nekada bio i finalista Prvog glasa Srbije? Da, bio sam finalista. Da, i govorio si ti više puta o tome. Pa jesam, govorio sam više puta o tome da u suštini muzički talent show je dobar da te ljudi upoznaju, ali ako ne nastaviš ništa dalje sa tom produkcijom koja te i napravila, to zna da bude veliki problem u datom trenutku. Isto tu priča ima i Davor, pobednik. Da, ja sam poželeo da budem deo Grand produkcije i to mi je omogućeno. I pruženi svi, apsolutno svi uslovi i resursi. A jesi li odustao od Amerike, to me interese? Da, jesam. Totalno. Znači da si na dobrom putu. Trenutno sam u pregovorima za turneju, to je turneju za posao u Americi, tako da će biti najverovatnije samo to. Još jednom, za kraj, ponedeljak, Ludo srce, spot, premijera. Ponedeljak, ne mogu kažem tačno u koliko sati, zato što ne zavisi od mene puno. Jako ja držim pištolj svima. Da, ono na glavi, kao montiraj. Ali bit će to sve okej.
okej, u ponedljak izlazi spot i pesma Ludo srce moja prva balada, pa eto pozivam sve ljudi koji su raspoloženi da pogledaju na mom oficijalnom YouTube kanalu filipmitrović.tv. Očekujemo milione pregleda. Hvala znajući puno. Tvoje fanove koji te prate puno. I koji te baš podržavaju. Pa, evo, šerovat ćemo. Svi ćemo šerovati. Da, šerovati. Držim vas za reč. I bit će sigurno hit dana. I omitovano kod nas. U Grand magazinu jednu, zašto da ne. Eto. Hvala puno, Filipe. Hvala gitari, pomoćniku. Gospodinu Nediću. Da, tako je. I mi idemo gde je dalje, negde, šta ćemo, kako ćemo, kakav je plan i program. Još malo kući, a